Poštovani gospodine predsedniče, poštovana gospođo predsednice vlade, dame i gospodo ministri, ja sam u nekom prethodnom periodu, poštovana guvernerko, izvinjam se, ja sam u nekom prethodnom periodu napravio jednu grešku i prilikom sličnog jednog izlaganja na 1000 dinara sam objašnjavao zašto ne može nominalno da se gleda dug. Pogrešio sam i sada ću isto to uraditi, ali na 100 dinara, nadam se da će na 100 dinara uspeti da razumeju. Ako sam, dakle, ja sa prihodima mesečnim od 100 dinara, a 20 dinara mi je kredit, kreditno zaduženje. Ja sam zadužen sa 20%. 80 dinara mogu da potrošim, je li tako? Ali, ako se ja zadužim još za 10 dinara, bit ću dužan 30 dinara, ali podignem i prihode, pa sam prihodovao 200 dinara mesečno. Ja više nisam zadužen sa 20%, ja sam zadužen za 15%. I zato se posmatra dug u procentima, a ne nominalno koliko iznosi ukupno, dakle, u dinarima, ili u evrima, ili u bilo čemu drugom. Ovo je, dakle, već bilo objašnjeno, evo vi prosto ne znam koliko uspevate da pratite Skupštinu, ali mi ovde generalno živimo neki dan mrmota, kada iznova iste stvari objašnjavamo, ali iznova ista pitanja postavljaju, tako da evo ja sad sledeći put obećam da idemo na 10 dinara. A kad dođemo do dinara i na pare, e, to će bude totalni kursus, to nema šanse da razume. Druga stvar, gospodin nema nikakve veze sa predsednikom Vučićem. On voli da se na njega poziva, u nekim svojim privatnim poslovima često drži njegovu sliku na zidu kad dođu u inspekcije i tako dalje, njima priča kako su dobri prijatelji, kako često razgovaraju i tako dalje. Ja zbog javnosti i zbog građana, zbog prosto istine, želim da kažem da predsednik Vučić s njim nema nikakvu komunikaciju, nema pojma ko je on, nisu prijatelji, ne razmenjuju misli i tako dalje. Ljudi, radite svoj posao, ako imate šta da kažnjavate, kažnjavajte. I na kraju, o korupciji brinu oni koji su ovde na oči svih nas krali na glasanje. I to na nebitnom glasanju. Da li će amandman da dobije 32 ili 33 glasa, kako god okrenete, ne prolazi. E, na tome su krali. I nama pričaju o tome kako su oni zabrinuti i bore se protiv korupcije. Pa šta bi oni radili za ono što im je bitno, mogu samo da zamislim. U svakom slučaju, razumeli smo barem kako se javni dug računa, a za ostalo ćemo videti. Hvala. Hvala.